Dobro jutro, dobar dan. Forum televiziji Zona Plus se nastavlja. Forum, kada kaže, mislim na sva ova pitanja koje ste samo ovog jutra uputili, sugestije, sve vesti koje smo dobili od vas, ali koje smo im i vi plasirali. Nastavljamo i naredni sat da budemo aktuelni. Pa ovog jutra govorit ćemo između ostalog o velikoj akciji ribočuvara na Bovanskom jezeru i velikoj zapleni mreža. Imaćemo goste, nešto iza pola deset. Pre toga govorit ćemo o zdravlju. Deca su nam najosetljivija nekako i u prilog tome govori izvještaj Dušana Gostovića iz hitne pomoći da je bilo prehlada, visokih temperatura. Pokušat ćemo da damo neke praktične savete, odgovorimo na neka pitanja, ali pre toga još jedna vrlo aktuelna stvar. Viša tehnička škola, odnosno visoka tehnička škola iz Niša ne prestaje da nas iznenađuje. Napredovali su IT tehnologijama i prvi napravili taj prekogranični most sa Samsungom. Iznenadili se onim silnim aplikacijama, ali pored toga još jedna jedan dobar posao, jako cenjen posao, očekuje visoku tehničku školu, a to je upravljanje komunalnim otpadom. Nekako počinjemo svi da shvatamo kakav je značaj tog otpada, da u otpadu, već znate, leži novac, leži energija, leži reciklaža, obnovljivi izvor energije i na kraju krajeva i na taj način čuvamo našu planetu Zemlju. Dakle, o ovom velikom poslu i o značaju ovog projekta, mada tu reč projekat ne volimo nekako, mnogo smo je potrošili, ali kako drugačije reći. Dakle, o tom projektu govori profesorka Biljana Milutinović, moja gošća. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Sazreva svest o pravilnom iskorišćavanju komunalnog otpada, o upravljanju i o tome da od nečeg što bi nazvali đubre pravimo novac i pravimo novu energiju i novu sirovinu. Tako je. Šta mi to radimo u Visokoj tehničkoj školi? Pa u Visokoj tehničkoj školi je upravo prepoznat problem neadekvatnog upravljanja otpada u Srbiji, odnosno prepoznato je to da ne postoje stručnjaci obrazovani iz ove oblasti, oni koji bi pokrenuli priču o tome i koji bi podržali pravilno upravljanje otpadom i radili u firmama koje će se time baviti. Što bi si rekao, da samo pričamo o tome. Da, a kad samo treba se radi, ko onda će da radi, ko neko će da radi. Tako je. Bravo. Tako da smo mi prepoznali tu potrebu i u saradnji sa još četiri visokotehničke škole iz Srbije, dve iz Beograda i jedna iz Aranđelovca, jedna iz Novog Sada, uradili projekat koji će se finansirati od strane Evropske unije u okviru programa Erasmus Plus i sa partnerima iz inostranstva. Tu je pet partnera iz inostranstva, Univerzitet iz Ostrave, Univerzitet iz Maribora, Univerzitet iz Bitola, dva univerziteta iz Grčke, jedan sa Krita i jedan iz Soluna i još tri partnera iz privrede. To su e-reciklaža, odnosno Jugoimpex, koji se bave reciklažom otpada. Por Werner & Weber, firma koja radi upravljanjem otpadom u deponovanjem otpada. I Institutom za javno zdravlje, koje radi medicinski otpad. Mi smo formirali konzorcijum koji je Evropska unija prepoznala i za koje je izdvojila određena sredstva da bi se finansirao naredne tri godine. A šta je cilj? Pažljivo ste birali partnere, što je jako važno i bitno, to zaključujemo iz samog naziva. Reći vam za Maribor, imao sam prilike da vidim u Mariboru kako oni upravljaju otpadom i bio oduševljen kako su od deponije napravili parkove, kako koriste gaz, kako recikliraju, zaista sjajna priča, eto, za njih mogu da kažem ima šta se nauči. Da, birali smo ih tako da nam prenesu svoje iskustva, da nas upute i edukuju i naše profesore i da napravimo razmenu i transfer znanja sa univerzitetima iz Evropske unije koji već odavno su na višem nivou od nas i praktično su zemlje na višem nivou od nas u upravljanju otpadom. I da jednog dana implementiramo sve to. Tako je. I da onda mi budemo sposobni da edukujemo stručnjake koji će u oblasti upravljanja otpadom moći dalje da rade u tim firmama koje će se baviti tim poslom. I sad stižemo do cilja. Cilj je, onako na kratki, duže staž, za šta? Osnovni cilj je praktično podizanje kapaciteta u oblasti visokog obrazovanja u saradnju sa javnim i privatnim sektorom, što znači da će ovi partneri iz Srbije nakon tri godine kada projekat se završi, u zadnjoj godini unaprediti ili razviti nove studijske programe koji će edukovati stručnjake i obrazovati inženjere u oblasti upravljanja otpadom. Koji će biti spremni da rade onda u tim firmama koje će se baviti upravljanjem otpadom. Ovako, da pojasnimo stvar. U ovom poslu učestvovaće i studenti, pretpostavljam, zajedno sa profesorima i nastavnicima. Stičemo znanja, upoznajemo problematiku i ono što svakako grad Niš očekuje od izgradnje
ajde krenemo, centra za prečišćavanje otpadnih voda do izgradnje novog reciklažnog, mnogo većeg reciklažnog centra, takođe još jednog na deponi, do samog upravljanja na deponi, tu će biti radnih mesta, e, za takav posao treba... Trebaju stručnjaci, mi smo kvalifikovani baš... ljudi. Tako je, juče je bio prvi dan kada smo startovali sa realizacijom projekta. Što ste radili juče? Juče smo se upoznali, dobro, svi partneri među sobom. Juče smo, mada smo to definisali i ranije, definisali aktivnosti u okviru projekta, šta ćemo mi to sve raditi, obzirom da je plan da razmenimo iskustva, da nabavimo opremu koja će biti bazirana na informacionim tehnologijama, gde će studenti moći da praktično uče o tim savremenim sistemima upravljanja otpadom, da ćemo definisati novi vid studentske prakse, da praktično ti naši budući inženjeri imaju već praksu u nekim preduzećima koje se bave upravljanjem otpadom, tako da će biti potpuno spremni da kada završe studije, da mogu da počnu odmah da rade, jer to je praktično cilj strukovnog obrazovanja. Još moram da kažem da će neki od partnera, jedan od njih je i naša škola, u stvari razviti studijski program u okviru drugog stepena visokog obrazovanja, pošto mi u okviru prvog stepena već imamo smer zaštite životne sredine, u okviru drugog stepena ćemo razviti smer upravljanja otpadom. Da li će to biti master ili će biti specijalističke studije, to ćemo vidjeti, zavisi od države kako nam definiše standarde. Neke će visokotehničke škole, partneri u projektu, uraditi razvoj studijskih programa u okviru prvog stepena visokog obrazovanja, znači osnovnih studija, ali svakako ćemo imati stručnjake koji će moći da rade. Iako se kaže da stručnjak za IT tehnologije sigurno nalazi posao u Nišu sa platom oko 500 evra minimum, to znači da ćemo već od naredne godine, to znači imati još jedan smer na visokoj tehničkoj školi koji će davati neku šansu za posao, to je upravljanje komunalnog otpada. Da li možemo to u 2016. da očekujemo? Ne, u 2016. ne, ali na kraju projekta, pošto je potrebno razviti kurikulume, potrebno je obučiti i profesore za tako nešto, razmeniti iskustva, ali cilj je da u zadnjoj godini projekta mi akreditujemo studijske programe, to je 2018. godina, i dotle mislim da će zakon o visokom obrazovanju se promeniti i definisati se ti novi standardi za akreditaciju, tako da to će biti za... I do 2018. godine, pretpostavljam, napredovat ćemo, barem u ovoj oblasti. Do sada smo uglavnom pričali, nije da... Dešavalo se nešto, desila se e-reciklaža, desio se pogon medijane u Ivana Milutinovića za reciklažu otpada, radilo se na sređivanju deponije, ali još mnogo, mnogo posla bi trebalo da se uradi. Ono što me zanima, ok, učit ćemo teoriju, ali da li će biti prakse, praktičnog upoznavanja, nešto na terenu? Biće prakse, naravno, to je jedan od ciljeva da taj neki vid studentske prakse, odnosno praktične nastave, definišemo sa partnerima iz privrede i da oni nama pomognu da mi studente praktično edukujemo u njihovim pogonima, i takođe jedan od ciljeva projekta je da uradimo razmenu sa partnerima iz Evropske unije, da naši studenti odu i tamo, da tamo vide kako se radi, tako da eto, to su prilike da se praktično nešto upozna. I ostaje nam je veliki posao, a to je da podižemo komunalnu svest. Dakle, sve je to jako lepo, ali mi, dragi prijatelji, moramo da shvatimo da mesto otpadu nije pored puta, da mesto šutu nije tamo negde u mraku na nekom lokalnom putu, da taj stari nameštaj, ta stara peć, taj metal, to staklo, sve to može da se reciklira, da čak i onaj organski otpad i njime može da se upravlja. Dakle, moramo svi koliko god možemo da podižemo nivo komunalne kulture, učinili smo to sa ovim u opštini Palilula i u opštini Medijana sa onim kantama za, ajde kažemo, taj reciklažni otpad. To je prvi korak, još mnogo, mnogo posla, mnogo edukacije, mnogo obrazovanja. Svako od nas može da da mali doprinos, da nam i grad bude čistiji, da sačuvamo životnu sredinu, da sačuvamo biljke, životinje, da udišemo, ako je to moguće, čisti vazduh i da pravimo neke pare. Želim vam puno uspeha, Biljana. Hvala vam. U radu. Pratit ćemo projekat sa velikim zadovoljstvom. I mi ćemo. Jer i mene to lično zanima i u toj sam priči. Jedva čekam da vidim kako će to za par meseci da izgleda. Informisat ćemo vas o svim novim dostignućima. E, baš smo se lepo dogovorili ovog jutra. Zahvaljujem na ovom intervju i razgovoru. Reklame, posle reklama, govorimo o zdravlju. 4M50703. Biće reći o našoj dečici. Kako rešiti u najkraćem mogućem roku prehladu, kako preventivno delovati da ne dođe do prehlade, kašlja, i takođe
zaraznih oboljenja. Odgovorit ćemo na neka vrlo konkretna i jasna pitanja, preporučiti narodnu medicinu kao preventivu itd. Budite sa nama, bit će zanimljivo. Reklame pre toga. Ne znaš šta pre, doktor, kuda pita. Kažemo, rešili da pričamo malo o pedijatriji, o dečici. Ja krenuo na urologiju i na interne bolesti. Kažu, svega ima. Zaista jedna lepa stvar se desila u Durlanu. Lepa stvar nedaleko od pijace, nedaleko od osnovne škole Mika Antić. To je Poliklinika Bocokić. Moj gošć je Aleksandar Bocokić-Stefanović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Rešili smo da pričamo o dečici, o pedijatriji, a mi već krenuli u neku urologiju. Dakle, kada se kaže poliklinika, naravno, dragi prijatelji, pričat ćemo na ovu temu koju smo zadali, naravno, čućemo i vaša pitanja, ali pre toga da kažemo, dakle, puno grana interne medicine i, boga mi, stručnjaci koji su nam svih ovih dana govorili i delili savete. Ozbiljna priča, što bi se rekla. Jeste, poliklinika podrazumeva jedan visoki nivo medicinskih usluga. Kod nas postoji jedna velika laboratorija, pored svih tih internističkih i uroloških grana. Tako da se veliki broj lekara u stvari bavi zdravljem ljudi, a to je u ovo vreme pred praznike i zimi neophodno. To znači ako osetimo malo gušenje, pa nas malo srce steže ili kao pritiska, onda možemo kod vas da obavimo i pregled, imamo, ajde kažemo, kardiologe od zvanja i znanja, ali ono što je takođe bitno, pomenuli ste laboratoriju, ne treba da idemo da šetemo sa jednog na drugo mesto, sve završavamo na jednom mestu. To je mnogo bitno. To je velika prednost naše poliklinike, zato što ljudi šta god da se desi, mogu da nam se jave i već u toku par sati se kompletna dijagnostika može završiti. Aleksandar, hoćete da kažete, znači dođem i kažemo, ok, idemo sada na pregled, eho, sve to, uzimamo krv, odmah znamo kakva je krvna slika, urin, odmah ono. Tako je. Mi imamo laboratoriju gde se neke analize mogu raditi i u roku 2 minuta, ako je hitno. Tako da uvek procenimo o čemu se radi, koji je pregled određenoj osobi potreban i odmah pristupamo, znači, dijagnostici, a kasnije i terapiji u skladu sa tim. I sad, ovog jutra bi želeli malo da govorimo o ovom vremenu. Jutro smo slušali izvještaj iz hitne pomoći, prehlada, respiratorne infekcije, još nema snega, ali nekako nikako da se prilagodimo. Ujutro je -3, sad je prijatno u studiju, ali jutros je bilo kao frižider, da pošteno rečeno kažem, pa onda tokom dana ogreje sunce, pa se malo raskomotimo, pa se čovek prehladi, malo mu fali, pa je ovo neki period, ali sad kada kažu, pada nam imunitet, vi ste imunolog po zvanju, tako da možemo, pada nam imunitet, zašto? Još nismo prešli ono potpuno na zimnicu, na neko voće, povrće, nestaje naše, neko kasna jesen, rano proleće, nešto neštima sa organizmom. I dešava su i prehlade. Pa ovako, znači, prehlade se dešavaju, ali ono što je bitno, to je ne svima. Ne, kome? Postoje ljudi koji mogu i na jako niskim temperaturama da borave, mogu da budu u sredini gde ima jako zaraznih bolesti, a da im prosto ne bude ništa. I to su ljudi koji najverovatnije, kod kojih sve dobro funkcioniše sa imunim sistemom. S druge strane, postoji neko ko je i preko dana u toplim prostorijama i prilično zaštićen, a često je bolestan. E, ti ljudi ili deca moraju da se jave imunologu, jer postoje neki faktori koji možda urođeno nedostaju, mogu da se ispitaju i da se onda to doda i da se prosto imunni sistem dovede u jedan, u normalnu funkciju. Ko ćemo, doktor, kada kažemo, možemo mi da se hranimo zdravo, da unosimo vitamine, da jedemo orahe, ono zrnelje, kako se kaže, puno energetskih sastojaka,
možemo da unosimo meso koje je bogato belančevine, sve to. Međutim, to nije dovoljno i prava slika tek u laboratoriji posle pregleda, da se vidi šta i tačno nedostaje. Kako nastaje? Kako slabite imunitet? Da li je to urađeno? To me zanima. To može da bude urađeno i to je ono što jeste opasno. Čak i većina lekara nekada ne prepozna urođeni deficit u sklopu imunog sistema, u funkcionalnosti. Ja se konkretno bavim time i u laboratoriji želim da ispitam da li neko ima možda taj urođeni deficit imunog sistema. Kod dece do 3. godine može da bude normalno, ali nakon 3. godine već zahteva jedno ispitivanje. Već ulazimo ozbiljno u priču, 415-0703, ukoliko imate neko pitanje, pošaljite na naš mail tvzonaplus@gmail.com, vrlo rado, čućemo vas i uživo. Naravno, tu je i naša stranica, da ne kažem moja stranica, Dragan Žika Promaja ili Dragan Žika Stojanović, stranica na Facebook profil, jedan lajk za dobar dan ili dobro jutro i jedno pitanje za doktorku Bocokić. Dakle, govorimo o prekladama, govorimo o tome kako u susret svim neočekivanim neprijatnostima koje mogu da nam se dese. Pa, lepo ste malo pre rekli, dešava se da je to urođeno. Pre naše gostovanje slušali smo priču o anemiji. Dok sam ono slušao, pitao sam se koliko ljudi nije svesno da pati od anemije ili ti boluje od anemije. I to je jedan problem. To je vrlo čest problem, pogotovo može da se desi u dečjoj i ženskoj populaciji. Simptomi su od otprilike različiti, ali najčešće bude neka slabost, lupanje srca, vrtoglavice, a jako jednostavno se može otkriti. Znači, običnom krvnom slikom, analizom gvožđa i sa par dodatnih analiza mi već možemo da znamo da li je neko anemičan i kako mu pomoći. E sad, pomoćimo lekovim, pomoćimo suplementima sa dosta gvožđa, a da li cvekla pomaže? Pomaže. Kažu cvekla, džigerica, ali da ne preteramo sa džigericom. Pa da, ja bih se zadržala na cvekli i biljnim raznim tim biljnom ishranom koja može da bude jako korisna i u preventivi se koristi. Jer jednu priču kaže, treba što više crvenog mesa i čovjek se ugojio. Ema, ne mi čerem se ugojio, kaže, ne znam o čemu se radi, ali uz meso i hleb i eto ti problem. Dakle, šalimo se, naravno, voditi računa ono što se kaže o ishrani i vitamini, ali i ta cvekla koja... Jeste, uvek može da bude od pomoći. E, sad ćemo da se vratimo na decu, pa malo pre rekao smo, nekad ne mora da bude toplo hladno da bi se prehladio. Kažu ona deca koja od malena odrastaju malo toplo hladno, od malena ono ne peru često ruke, nekako steknu im. Ponekad znamo da preteramo, Aleksandra, da im peremo ruke, da vodimo računa, da ih držimo ispod staklenog zvona i kasnije ta deca objektivno imaju problem. Pa ja dok nisam završila imunologiju, kao mlad lekar zaista sam verovala da je najbitnije da, ne znam, deca redovno peru zube, da peru ruke, pa ne vlažne maramice i tako dalje. Međutim, kasnije kako sam ušla u materiju, shvatila sam da to nije do higijene toliko. Može, higijena je naravno bitna. Međutim, prosto je do materijala. Znači, nekad vidimo dete sa izuzetno zdravim zubima, lepom kožom, lepom kosom, koje je prosto tako rođeno, zdravo. Bitno je zdravlje majke, kako je ona čuvala i nosila to dete, kakav je bio porođaj. Znači, treba se pozabaviti takvim nekim stvarima i onda će vam biti jasnije da nije do vlažnih maramica, nije do higijene, koliko je do jačine i do materijala od koga je u stvari dete ili čovek napravljen. Evo jedna baka pita, da li pušenje u prostoriju u kojoj borave deca utiče na anemiju, na prehlade, na bolesti? Pretpostavljam da ima iskustvo. Draga Gordana, zahvaljujemo na pitanju. Ne treba pušiti u prostorijama. Utiče na imunitet? Može da utiče jako loše. Na anemiju? Na sve. Na sve. Znači i na nervni sistem, na sve komplet, tako da pušenje jeste zaista štetno. Naročito u društvu dece. E, i drugo pitanje, da li terapija mora ili planina pomaže detetu u ranoj fazi odrastanja, naročito ako je bledunjavo sa manjkom crvenih krvnih, to je na neki način anemija. Dakle,
letovanje, zimovanje, boravak u prirodi. Da, pa od davnina se zna da ako je neko bolestan, koristili su se različiti sanatorijumi gde je čist vazduh, gde je lepa priroda, tako da se to uvek preporučuje. Naravno, treba konsultovati lekare pre toga, jer nekad promjena sredine može da izazove problem. Tako da preporučujem da možda i duže od dve nedelje da dete bude negde gde je čist vazduh, gde je planina, morski vazduh i tako. Sada, šta bi tu mogla bude generalno prevencija? Generalno smo u fazi kada će sa prvim snegom da budu pune ordinacije, puna poliklinika Bocokić, između ostalog, šta bi mogla bude generalna prevencija kada je reč o prehladama kod dece? Pa prosto svako mora da vodi računa o sebi i o svojoj deci. Znači, lepa hrana, čist vazduh, dosta odmora, dobri međuljudski odnosi kao nešto jako bitno. Međuljudski odnosi, zna dete da oseti sve to. Da. Koliko, i to sam čuo, evo vi ćete potvrditi da li, da napeta atmosfera, tenzije i tekako utiče na prehlade i tekako utiče na razvoj svakako, ali na prehlade i na slabljenje imuniteta. Jeste. Pa nekad možda mi ne primetimo kako dete stvarno upije sve što se oko nas dešava, tako da na stresnu situaciju vrlo često odreaguje nekom bolešću. Tako da su stres i imunni sistem jako povezani i treba voditi računa i o tim stvarima, naročito kad smo u blizini dece, ali i zbog nas samih. Evo još jedno praktično pitanje koje je sada stiglo, možete i uživo, nemamo nikakav problem i putem maila i Facebooka sve prihvatamo, 415-0703. Dakle, prvi simptomi prehlade. Evo, mi matori nešto kao znamo, pa počne da grebe grlo, mi odmah Fervex, kako to ide, već da ne pominjamo, sad su sve to postale reklame za te proizvođače, lekovi, suplemenata, ali već znamo u apoteci, imamo prijatelje, lekare, kaže odmah istog časa to da već sutra, preko sutra to nije to. Hajmo o tim prvim simptomima prehlade, kako bi ljudi znali da na pravi način reaguju kod dece, da ne uđemo u onu fazu posle upala pluća, ne znam, bronhitis i to da... Najčešće prvi simptom bistra sekrecija iz nosa, bol u grlu, eventualno povišena temperatura i malaksalost. To su prvi simptomi. To nekada može biti i bezazleno, međutim, ako se to često ponavlja, recimo, više nego 3 ili 4 puta godišnje, znači ulazimo u svaki mesec razboljevanja, e to je situacija kad roditelji treba da se jave imunologu, da dovedu dete na pregled, kako bismo tada ili, znači, primetili da dete ima neki problem, uočili zbog čega taj problem nastaje, kako bismo mogli da mu pomognemo. Zato što svaka hronična infekcija od deteta kasnije pravi hroničnog pacijenta. Da li će biti kardiovaskularni, da li će imati probleme sa zglobovima, sa stomakom, sa nervnim sistemom. Znači, sve se tada formira i mnogo je bitno da dete tada bude zdravo do neke svoje, do puberteta i tako. Znači, da mu tad pomognemo da celog života ostane zdrav. Znači, ćemo da kažemo, ako se dete razboljeva i preklađuje na 2-3 meseca, sigurno unutrašnji organi, srce, pluća, glava neće da se razvijaju isto kao da... Jeste. Uf, kako zaštititi dete u nekim sredinama gde je puno dece? Mislim, ajde sad, škola, dvorište, igraonica, vrtić, kako se prenose? To sve može da bude zarazno, ali malo pre sam rekla, ipak neće kod svakog. Znači, koliko god neko dete boravilo u velikom dečijem kolektivu, dugo vremena provodilo, ipak neka deca su jača, odnosno imaju sve faktore koji dobro funkcionišu, za razliku od neke druge dece kojima treba pomoć. Aleksandra, još jedno pitanje, da li na poliklinici Bocokić može kompletna analiza imunog sistema deteta da se uradi i da se dobiju odgovori na sva pitanja? Mirjana pita. Da, može, znači, komplet sve što je potrebno. Naravno, ja prvo i da imamo sliku, znači, to je to što imamo, to fali i da se da terapija. Zato što nekad ti problemi mogu da budu vrlo ozbiljni i deci se može pomoći tada, znači, terapija postoji, samo je bitno da se prepozna i da nađemo adekvatan način da deci pomognemo, da napravimo dijagnostiku da bi im se pomoglo.
Nekad se desi tek u 30. ili 40. godini da se ti problemi jave. Znači, ako neko ima upalu pluća, ne daj Bože, svakog meseca, upalu sinusa, redovno, pa se onda koriste teški lekovi, antibiotici i tako dalje, ali prosto čovek ne može da stane na svoje noge, e tada je vreme za imunologa obavezno, jer može da mu se pomogne. Boravak deteta u vrtiću, kažemo, može da bude, da se prehladi, inače kijavica se prenosi i kaže dovoljno da se kihne jedno ovako, raznosi do 20-30 metara, ali ponekad boravak u toj zajednici, slušao sam pametne ljude ovde, gostuju u studiju, kažu može i dojača dete, da stekne imunitet. Znači imamo i dobru i lošu stranu. Kako je vaše mišljenje, budući da vam je to uska specijalnost? Do treće godine otprilike deci nije korisno da idu u tu sredinu, jer nemaju mogućnosti da stvore imunni sistem. Već nakon treće godine treba krenuti polako. Znači da deca borave do 4 sata u vrtiću, da tamo ne spavaju, nego prosto odu da nešto nauče, izigraju se sa drugom decom. I polako, posle četvrte godine očekujemo da su već dovoljno jaki i da mogu da podnesu vrtić, školu i sve što je pred njima. Socijalni kontakt. Socijalne kontakt, zaljubljivanje i simpatije. I to, da. I druže, gradimo već u vrtićima neke kontakte, ne znam, ja nisam imao to zadovoljstvo da idem u vrtić, ali smo se igrali na periferiji, na bubnju, tad je bila periferija, sad je i pravili neke druge kontakte. Jako je važno. I ona prašina, i one prljave ruke, i ono voće, neprano, i tekako nam je puno značilo da steknemo imunitet i da se ovako, da kucimo u drvo, malo ređe razboljevamo. E dobro, govorimo o hrani. Hrana je vrlo bitan faktor, malo pre smo pomenuli, ali možda je ključ svega u hrani. Želim da pomenem i uslove u kojima se živi, jel ajmo prvo hrani. Pa i skoro su kod mene bili neki roditelji, pa sam ja insistirala da se detetu smanji unos slatkiša. I otac se mnogo zabrinuo, on inače u jakni, u džepu čuva čokoladu. I onda kaže, pa kako će moj sin bez čokolade? Mi smo napravili kao jedan eksperiment da probamo da dete pustimo bez čokolade. Ja sam zamolila oca da vidimo kako će dete. I kad su oni došli za mesec dana na kontrolu, dete je dodalo na težini i majka je bila srećna zato što je dete konačno počelo da jede ono što je ona kući pripremala. Znači, ona spremi supu, spremi salatu, potrudi se da dete dobije nešto zdravo. Onda dođe tata s posla i da koma čokolade, tako da dete nikad nije ni stiglo do supe i salate jer je jelo čokoladu. Tako da jeste, znači mnogo je bitno da dete dobije kroz hranu zdrave, sveže namirnice, a da se možda nešto što i nije toliko korisno skloni. Nisu prestajali, tu je Aleksandra čuje da zvone telefoni, nisu prestajala pitanja da stižu, ajde sad da red je u kafeu, da čujemo i uživo nekog. Dobar dan i dobrodošli, izvolite. Dobar dan, gospodine Žiko Bravo. O, drago mi je, izvolite, prijatelju. Imam pitanje za doktorku. Naime, svakog ponedjeljka u jednom listu izlazi zaštitnik zdravlja i potrošača. U kome piše, u slatkišima su boje zbog kojih se deca razboljevaju. Kad je gospođa doktorka pomenula slatkiši i kad je nikad... Zanimljivo, u slatkišima su boje koje utiču na zdravlje dete ili su inicijatori, nisu štetni... Slušajte me, molim vas. Kaže, nikako ne kupujte čokolade i keksove koje imaju E102, E104, E110, 22, E24, E29. Od njih deca postaju nervozna, agresivna i imaju poremeće pažnje. To kaže i izjavljuje doktorka Danica Zarić, direktora IHIS, konzicijuma, još upozorava. Biljna mast umjesto kakaova u čokoladama. Keksi imaju loše transesne kiseline. Bebi proizvodi su 70% ugljenih hidrata. Šta znači to? Znači, čovek mora da se štiti, kaže, to je šokantno otkriće o sastavu konditorskih proizvoda. Pa kako onda, čime onda zasladiti decu i šta onda dati ako se ovakve stvari dešavaju u novinama
i ovako... I ako ovako piše zastrašujuće. Gospodine Blagoviću, i mene neke stvari nisu jasne. Čini mi se da ove čokolade poznatih robnih marki nekada nisu bile toliko slatke kao ovo. Pa sad pokušavam medom, pokušavam slatkom, nekim prirodnim, ajde kažemo da se zasladim slatkišima, ali ništa nije tako slatko kao čokolada. I to ove nove poznate marke. Kajem to kao, kad kažu cigarete, nisu kao što su nekad bile, sad imaju neke amonijake koje stvaraju zavisnost. Mogu mi te čokolade da stvaraju zavisnost ili ne? Sam šećer, pored svega što je gospodin nabrojao, što može biti štetno, odnosno već se zna da jeste, i sam šećer je taj koji dosta pravi probleme zato što izaziva inflamaciju, znači pravi upalne procese. Tako da ja bih svakako, postoji milion namirnica, postoje, ne znam, jabuke, kruške, sad imamo tikvu, orahe ste malo prepomenuli, znači puno namirnica koje su zdrave i kojima ljudi jako lepo mogu da se hrane. I pekmez nije loš. I pekmez nije loš. Aleksandra, za kraj, kako roditelji da znaju kada treba da se jave imunologu, kada da dođu do vas? Ko je to? Već smo pomenuli ili zaključimo? Neko može preventivno da se javi, eto, prosto ima želju da ispita da li jeste ili nije imunodeficijentan, a neko čim primeti, znači čim malo dete dobije upalu pluća, to nije normalno, znači ne sme upala pluća, pa sinus i pa upala uva. Znači to je već problem, tako da zaista roditelji, čim se to znači ne završi u roku od 7 dana nego nastavi neka respiratorna infekcija ili bilo koja infekcija kože, problemi sa zglobovima, loše napredovanje deteta, mogu da se jave imunologu. Dakle, Poliklinika Bocokić u Durlanu, nedaleko od pijace glavne, onda kod škole Mika Antić, idu stalno reklame, i lako ćete da nađete, nekako pravi ljudi se lako nalaze, na jednom mestu i laboratorijske analize, i savet, i preporuka, i pregled, i ono, kažem, imunološki status dobijamo. Tako je. Zahvaljujem, Aleksandra. Još je mi da se družimo nekako... Naš zdravstveni kutak je jako tražen, čuli smo i ovog jutra mnogo pitanja i velikog interesovanja. A mi, dragi prijatelji, naravno, nova godina, paketići, poziv sindikatima, preduzetnicima, ne znam da li je Poliklinika Bocokić o tome razmišljala, ali pretpostavljam da će menadžment posetiti mogli to i za zaposlene, za njihovu dečicu, obezbediti neki paketić, a oni su najbolji i najveći izbor i ispitane igračke, zdravstveno, što je važno, i najjeftiniji jer su direktni uvoznici i može na rate, a može i voucher, pa izaberu deca igračke, mogli to i reklame, a onda govorimo o velikoj akciji ribočuvara i zaplenim mreža na Bolanskom jezeru. Ću da dodam, kada im poslednju reklamu gostionice Teodora, zaista trenutno decembar mesec, akcijske cene i za vrlo, vrlo male pare možete da uživate u gastronomijama velikih majstora, sjajan domaćinski, onako staroniški ambijent. Dakle, iza hitne pomoći skrenete levo kada produžite, pored pruge, tamo gde se gradi klinički centar, ima dovoljno parkinga i podelite u gostionici Teodora vreme sa ljudima koje volite. Ne znam da li imaju ribu na meniju, pretpostavljam da da, mada preferiraju više teleće glave, škembiće, čorbice, roštiljski specijaliteti, ali boga mi, ribe će biti na meniju već narednih nekoliko dana, jer je Sveti Nikola vrlo aktuelan i baš se pitam onako, i sve se nadam, proći jedna godina bez velikih zaplena mreža, bez velikih akcija ribolovaca, ali očigledno, dokle god ima tržišta, dotle god ima i motiva za ribokradice da rade nečasne radnje. Sa mnom u studiju, sad ću njega prvo da najavim, operativca na terenu, direktor neće da zameri, Neša Živojinović, Nenad Živojinić, Nebojša, je tako? Nebojša, za prijatelje Neša, ribočuvar na Bolanskom i na svim drugim jezerima i vodama u reonu zajednice ribolovaca Južna Mora 2, direktor Nikola Kumanović. Dobar dan i dobrodošli. Juče je kao bomba odjeknula vest da smo zaplenili koliko mreža? Pa u zadnjih desetak dana, pardon, 50-ak mreža, to je negde oko 400 i 40-50 metara.
To je, za moj pojam i za sad, kažem, pretpostavljamo za ljude koji nas gledaju, ne shvatimo. Dakle, 50 pokušaja, 50 namernika da se pokrade riba. A sad me zanima, koja je to, po vašim pretpostavkama, količina ribe koja je mogla da se ukrade? Pa, što kažete, 50 mreža je oduzeto, pitanje je koliko nije oduzeto. Pitanje je koliko nije oduzeto, da. Pitanje je koliko, naravno, mi ne tvrdimo da smo oduzeli sve. Mi se trudimo maksimalno da sprečimo te nezakonite i nedozvoljene radnje i, naravno, u dobroj meri uspevamo, ali daleko od toga da možemo da kažemo da smo sprečili. Ali 50 je velika cifra za 10 dana intenzivne akcije. 50 mreža. A sad je Sveti Nikola, verovatno utiče vreme, je hladno, postoji mogućnost da se riba i čuva i transportu i sve drugo za razliku od letnjih meseci. Znači, sad se krade pred posne slave. A koliko je to otprilike riba? Neka svaka mreža koliko? 100-200 kila ribe? Ne. A ne i više? To su većinom moravske mreže, da kažem rečne. One su kraće i mi se trudimo da što pre uđemo u vodu da bi manje se ribe uhvatilo. A kako vi, Neša, vi sprovodite akciju tokom čitavog dana, ali kada hvatate, nalazite te mreže i kako ih vidite? Pa 90% noću ne vidi se svaka mreža i traži se, jer oni potapaju, kriju. E pa znam da se potapaju. Mi bi trebali da budemo lukavi, što se kaže, kog nadigra, ta je dobitnik. Ta borba neprestano traje. Dok je ribočuvara, bit će ribokradica, dok je prodavnica, tržišta, pijaca, dok je tržišta, je li tako? Pa često se pitamo i ono, ja znam da sigurno Nikola sa pozicije direktora ne može da odgovori na to pitanje. Pitanje je gde završava ta riba? Pa negde mora, preko granice sigurno ne. Ne, u Bosnu. Sveti Nikola se ovde slavi, nije slučajno, ali završava negde. To je posao za ozbiljniju akciju komunalnih inspekcijskih službi. Pretpostavljam. Pa, ribokrađa je velika društvena opasnost. Mislim, vjerojatno je na nivou Srbije tu u milionima evra. Milionima evra? Pa ne bojimo da gledamo na nas. Ima mnogo bogatih voda kao Dunav, Sava, Tisa, Tamiš. Znači, ribokrađa na nivou Srbije može verovatno i u milionima evra. Znači, mi se trudimo iz naših domena da ovde pokušamo maksimalno da sprečimo. Nadamo se da uspevamo u tome. Evo, 21 godinu već uspešno to radimo od kad smo kao DO. Uzeli smo 1650 do 2010. godine. Evo gledamo kadrove sa prošlogodišnjeg uništavanja mreža, to će isto danas da se desi, pa ćemo posle statistiku, je li tako? Da, da. To danas radite u prisutstvu kamera, pretpostavljam? Da, i u prisutstvu republičkog inspektora. Danas ćemo da uništimo 154 mreže, 3224 metra. 154 mreže? Da. I ostale nedozvoljena sredstva kao što su stručkovi. Kako tužno gledaju sada neki. Pa naravno. Koji su ih pravili, kada je koliko je muke bilo da se ovo napravi, koliko me koštalo, oni gledaju kako nemilosrdno seku sve to. Dobro, ajmo sada da se vratimo na priču. Dakle, ta slika nas i danas očekuje. Pa ta slika, mi otprilike dva puta godišnje uništavamo zaplenjeni mrežasti materijal. Uništavali smo 26. maja, tad smo 183 mrežu uništili, 4450 metra, sad se skupila opet određena količina, uništit ćemo i danas. Na neki način da oslobodimo magacin, da ima prostora. Da oslobodimo magacin? Pa na neki način da. Mislim, kad vi imate 350 mreža u toku godine ili 300, napuni se magacin, nema više prostora, ima tu različitih sredstava nedozvoljenih. Neša, pretpostavljam da ste vi kao BIA, imate svoje obaveštajice, ljude i bez mreže saradnika, da ne kažem one koji vam odaju nečije tajne, ne biste mogli da radite, hvala Bogu, to mora u svakoj profesiji, pa i u vašoj da postoji. Kako izgleda rad na terenu? On zna da bude i opasan, pretpostavljam. Pa imali smo skoro neki incident, da kažem, kamenovanje. U sred noći bilo je jedan, ujutru pola, dva. A ne vidite odakle stižu kamenice? Ne. Kako je to izgledalo? Ajde, čujemo tu životu priču. Pa kako izgledalo, skupili smo mreže i nakon jednu stotinu metara nizvodno, odjedare čuli smo kao da nešto pucketaju grane, ovo ono, i počelo je samo kamenje da leti u vodu. I mi bež na drugu obalu, jer ipak je malo dalje, ne može da se dobace. Svetlili smo lampama, hteli smo ovamo nizvodno posle da izađemo, ali su pobegli. Pozvali policiju, pretpostavljam, istu častu? Nismo, jer šta ja znam, čovek u tom momentu ne može mnogo ni da razmišlja. Ne da voli živo da spasi, jel' tako? Da, ali nismo se mi uplašili, čisto da se zaštitimo momentalno. Jel' ne nosite kacige? Pa ne, direktor je u šali rekao da će da nam zaduži kacige. Pa ne, ali bez šale, u takvoj situaciji dovoljno je kamen. Čovjek obori, unese, spadne u vodu, život, makoliko najzbog kamenova, kamenovanje na vodi ima težinu i to je druga situacija. Može glavom da zadužite vi kacige za ove ljude. Malo kao šala, više kao zbilje to bila. Pa ne, ali zaista je tako. Pa dobro, oni su pripremljeni na sve te situacije, znači spremni su, znaju šta ih čeka na vodi,
Ne znaju, ne bi radili taj posao. Da, ne radimo od juče, tako da... A to mora da iskusni ljudi rade, čim? E sad, retko se dešava i sad, ajde da ne budemo ono, naivni. Teško da će neko dozvoli da bude uhvaćen, pustio je mrežu, naravno da i druga strana, ono što kažemo, kokog nadmudri, da druga strana prati vaše kretanje. Se desi nekada da bude neko osumnjičen za to krivično delo? Ima li takvih? Pa ne, dešavalo se da ih na licu mesta nahvatamo. I na licu mesta je bilo, znači, situacija. Da, na primjer, na Moravi rano ujutru, otprilike procenimo kad bi on ušao u vodu da izvadite njegove mreže i naletimo na izvršilac. Na jezeru je to teže? Pa, zavisi sve od, da kažem, situacije i ovo. Dešavalo se i na jezeru isto. I zavisi da li je reč o amateru ili profesionalcu. Po meni je čak lakše na jezeru nego na reci. Zaista? Na Moravi, da. Da se uhvati i počinjuc. Dobro je. Što radite, mislim, čuvamo te vode, čuvajte glavu, mere predostrožnosti mora da postoje. Koja je to šteta za ekosistem, za vode, za riblji fond? Tu, pretpostavljamo, u mrežu ide i mlađi, nešto što je reproduktivno. Da pretpostavimo unazad, mi smo, znači, za ovo vreme postojanja... Sačekajte, uključiš vas za minut. Pa prešli smo preko, računajući, preko 3 miliona kilometra u kontroli. Kontrolisali smo blizu 300.000 ribolovaca, oko 300 km mreže. Da pretpostavimo samo kolika god količina ribe da je bilo u tih 300 km mreže, a to je možda 5-6.000 mreža, da smo praktično dali nemerljivi doprinos očuvanju ribljeg forma. Ajmo da čujemo vas, pa ćemo da nastavimo, Nikola. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje. O, prijatelju, slušamo vas. Žiko, tebi i tvojim gostima. Pa evo, pitao bi direktora nešto. Šta bi uradio, šta može direktor da uradi za nas, južnjake, koje imamo dve reke, na primjer, Južnu Moravu i Nišavu, da članarina ne bude ista kao u Beogradu, koji imaju Dunav i sve ostale reke, znači od Jagodine pa na gore, široki dijapazon su reka, a članarine su iste. Znači, morat će da se potrudi da članarina bude makar upola manja nego gore, nelogično je. Jer ja ako platim toliku članarinu i plus put i ovo meni spada 10.000 da moram da odem do Beograda i da se vratim nazad ili bilo gde ili na Dunavu gore kod... Razumeli smo. Razumeli smo. Šta može direktor da uradi? Pitanje se postavlja već 20 godina koliko smo mi tu. Cenu dozvola određuje ministarstvo. Ministar je 1. septembra, odnosno ministarka, odredila cenu dozvole. Nažalost, ima i mnogo gorih od nas, kao što je Lebane ili već takve mesta gde reka presuši, pa nema i uopšte reku, a plaćaju cenu dozvole kao na Dunavu i sve. Ali... Znam da smo, Nikola, pričali da se predloži da od te cene koje ima Bogoljubive ponudu bude ono 70, 50, 30%, da bude neka kategorizacija voda. Mislim, ne može kantar da ga izmerimo da bude tako, ali Blagojević i Lebanci su u pravu. Jesu, ali nažalost, troškovi poslovanja, mi smo preduzeći, troškovi poslovanja su isti i na mestima gde ima riba i na mestima gde nema. Isto kao što gorivo, isto kao što... E, dobro, zanima me nešto, a koliko nama para ostaje u Nišu od tih članskih karata? Isto kao svim u Srbiji ostaje. Znači, dobar, najveći deo uzmu, oni je nama... Pa ostaje, isplati se budžetu, isplati se PDV distributerima i resto što stane koristi se namenski za čuvanje, poribljavanje, održavanje... A koliko je taj budžet njihov? Čiji? Pa što kažemo, isplati se budžetu, koliko... Pa 10% je u budžet, PDV, koliko već ide PDV, ide distributerima koji prodaju dozvoli, ostatak se koristi namenski. Ali kažem, nažalost, mi nemamo riblji fond adekvatan, ali su troškovi poslovanja isti, čak su možda i veći nego na Dunavu, na Savi, gde on sedne u čamac, ide levo-desno, vi morate do Lebana, do Medveđe da napravite 200 km, a tamo ima u Medveđi 6 ribolovca, ali vi morate tamo da on očekuje da dođete i kod njega. Uradite kontrolu. Iako ne dođete, on se spravo buni. Zato što vidite, zbog ribolovnih voda, ne možete kažete, tamo nema ribolovaca, nećemo da idemo. Tako da su kod nas neka troškovi poslovanja veći nego na nekim ribolovnim vodama koje su daleko bogatije. Dobro, da vam se zahvalim na gostovanje i na razgovoru. Danas u koliko sati uništava mreža? Danas u 15 časova. U 15 časova. Nešo, već sam ti rekao puno sreće u daljem radu i da imamo lepše priče sa Bovanskog jezera, da slikamo rekreativce, da slikamo sportske ribolovce, da čuvamo, negujemo prirodu, a ne da je ovako uništavamo. Sigurno da neće biti isto kao pre
posle Svetog Nikole, ali priroda čini svoje, obnovit ćemo to, nadam se. Da, doći Bog. Razmišljajte o šaranu koji je na trpezi, kuplje negde u gradu, dalje sa Bovanskog jezera ili je iz, odnosno sa ribnjaka. Mogu ja da budem prvi da, znači, svim našim ribolovcima poželimo srećne novogodišnje i božićne praznike, jer pitanje je da li ćemo da se vidimo do nove godine. E pa baš lepo. Hvala. Hvala vam. Prodavnica Svetlost uvek nudi nešto zanimljivo. U prodavnicama Svetlost pazari se bela tehnika da se ponovimo za novu godinu, a u prodavnici Svetlost nešto potpuno novo. Pitao ljude, kažu, to je hit, ono, sudoper od granita, a ako nismo rešili pitanje ogreva, ako nam je hladnjikavo, boga mi odličan izbor peći na čvrsta goriva. Evo priče. Za kraj da ponovimo neke vesti. Dakle, tema broj 1 jeste otvaranje poglavlja i ovi razgovori u Briselu. Takođe, pitanje novinara onog albanskog medija, ne znam kog. Da li ste rekli gospodine Vučiću velika Srbija? On kaže ne. Ono što bismo mi mogli da kažemo, sedeli ste na ušima. Rekao sam veliki dej za ovaj Srbiju, a kad pomenu gde i my day, takođe kozmetički salon ovde u ulici Branka Radičevića, takođe veliki novogodišnji popust od 10% do 30% za razretne tmane, to da ne zaboravim. Takođe uvek sa nama i sa vama Pink Taxi 19713. Jako je bitno da zapamtimo tu brojku, taj telefon 19713. Dakle, koristit će se i tekako sada u narednih nekoliko dana. I još neke vesti iz Niša. Jedna vest koja je jutro sve nas iznenadila. Jedna žena je povređena u parku Čajer kada su je pretukle u sred bela dana u 16 sati tri ženske osobe. Policija naravno radi na rasvetljavanju ovog događaja. Što se tiče ostalih stvari, naravno, bit će reći da nismo videli jednu priču, a baš bih voleo, nema veze, bit će prilike da vidimo. Naravno, ekspedicija se juče vratila sa mojim prijateljima, ja sam ih pratio ono pola puta, što se kaže, 240 km prepešačili do Skadra, od Skadra preko Valonije i Drača do Krfa, juče tačno u podne stigli, svečani doček organizovan, kolosrpski Stara planinari, a u komandi kopnene vojske, baš kao što nas je ispratio general potpukovnik Milosav Simović sa svojim najbližim saradnicima, dočekao ekspediciju i preuzeo zastavu slavnog našeg gvozdenog puta koji smo nosili na čitavom putu u četvrtak. Dakle, jedno posebno veče koje će i muzički, a boga mi i scenski, biti posvećeno ovom sjajnom poduhvatu, ovoj ekspediciji kojom se obeležava 100 godina od odstupanja srpske vojske prema Albaniji, odnosno prema Krfu. To je bilo, dragi prijatelji, sve. Šta da vam kažem, još jedan lep dan je pred nama za ovo doba godine. Ako smo pregrmeli jutro i onaj lagani minus, sa današnjih plus 12 bit će nam super. Želim vam prijatan dan, srećemo se negde u gradu, sigurno tu oko podneva. Svako dobro.